da vidim da pogodite. Kako je Njutnu pala jabuka na glavu? Kako je plavi zec završio pesmu? Kako je James Berry izmislio Petra Pana i deca koje lete? Odgovor je jednostavan. Maštali su, otkrivali i zujali. Krenimo! Deco, ovo je Milica, vaša nova drugarica. Tata, neću da sedim pored vodice, svi ne zrazaju. Otkud ti? Pa, došla sam kod tebe. Moj magarac, molimo, spasite ga! To je lama. Poznam jednu vešticu. Moramo da postanemo zlokonje. Šta je to? Oni koji teraju zlo. Hoći na veštice. Da li si ikad maštao da ćeš glumiti u filmu? Zaista nisam uopšte išao ka tome. Nisam razmišljao da ću uopšte ikada u životu imati bilo kakve veze sa filmom. To je zaista ispalo igrom slučaja, nisam uopšte očekivao. Da li snimanje je izgledalo drugačije nego što si očekivao? Pa snimanje izgleda drugačije na način na koji su mi pričali, a to što, kako da kažem, poznajem neki koji su snimali to i oni su govorili da je to naporno, da je teško i donekle se slažem sa njima. Oni su, to što su rekli, naporno jeste, ali meni nije bilo naporno u smislu zato što sam volela ono što radim i zaista mi se svidjelo. Zaista je bila lepa atmosfera, družili smo se, a i pored toga smo i radili i snimili film. Je li se desilo nekad da se svi zasmete i da ne može da se snimi scena? Pa da, bilo je par scena koje su zaista bile smešne meni, koje kad treba da krene kamera, meni je to zaista bilo smešno i onda smo 100 puta gasili kameru. Ja nisam mogla da prestanem da se smejem i onda nismo prosto mogli da je snimim. Koja je tvoja omiljena scena? Omiljena scena, najdraža mi je scena kad na kraju se, kako da kažem, završava film i na kraju se ispostavi da to ipak nije veštica kao što se u filmu misli, nego da je to sasvim jedna normalna žena. A šta znači reč zlogonje? To je reč na starosrpskom jeziku koja znači u prevodu oni koji gone zlo, koje vataju zlo i teraju ga da ga nema. Da li lik koga si tumačio liči na tebe ili nekog tvog druga? Mislim, liči nam donekle na mene, na druga ne liči jer nema zaista druga slično ni meni ni mom liku. Liči u smislu da imamo isti problem i da redovno idemo u školu. Ali razlikujemo se po tome zato što ja nemam deo fantazije koliko ima Jovan. On me je uveo u taj svet. Kako si se slagao sa mladom koleginicom, glumicom u filmu? Zaista smo se lepo slagali. Tad prvi put kad smo se upoznali na castingu, smo se odmah zbližili i ono, počeli smo da pričamo o nekim zajedničkim temama i videli smo se da smo se brzo pronašli. Nije nam bilo teško da snimamo, zaista smo išli kao jedan pravi tim. Šta misliš, da li će se deci dopasti ovaj film? Pa zaista mislim da hoće i nadam se da će oni da izvuku neku pouku iz ovoga filma. Pa vidjet ćemo, ne znam, nadam se da oni koji su već vidjeli da su izvukli neku pouku. Sad ćemo da vidimo za ove koje tek trebaju da vidi. Nadam se da će da im se svidi. A zanima me koliko imaš godina i koji si razred? Imam 14 godina i idem u 8. razred. Sad. Bom! Veštica je pobedila. Večarala je mog tatu je i natrala da izbaci i mene i mamu iz stana. Jovane! Biće sve okej. Okay. Jovane! Zvala sam te i čekala da dođeš. Jesu li deca, po tvojom mišljenju, ponekad stvarno superheroji? Pa, jesu. Superheroji
u smislu, ne u smislu superheroja, da imaju superheroja i da se bave tim stvarima kao što se Jovan stvari bavi, nego već ako imaju neki problem i kad se oni bore sa tim problemom kao pravi superheroj i kad izguraju bilo koji problem koji imaju, kad izguraju i dođu do cilja. Kako si se spremao za ulogu? Nije mi bilo teško. Radio sam tekst pred scenu koja treba da se snima i zaista sam to lako radio. Nije bilo nekih preteranih poteškoća. Šta misliš? Šta je to u nama zbog čega smo superheroji? Kogod da ima problem, pravi je heroj onaj koji kada izgura taj problem i dođe do cilja i uradi to što je namio. I svaku prepreku koju ima, on tu prepreku prođe. On je zato superheroj. Kako si se osjećao na premijeri filma? Pa na premijeri filma mi je zaista... Bio sam na neki način... imao sam tremu, naravno, i bio sam uplašen na neki način, jer kako nisam nisam znao kako će da bude reakcija mojih drugara i svih koji sede i gledaju moju premijeru, s obzirom svi koji su gledali film tada, mene poznaju i ja njih znam. I onda sam uvek razmišljao kakav je film, da li će se svidjeti. I onda sam imao tremu kad sam trebao da izađem pred toliko ljudi. Tako da... Ali sve je dobro prošlo. 9, 10. Uvežbat ćemo. Jutro sam rekla tati kako sam juče gledala lava pravu u oči. I sad definitivno znam da sam hrabra. I šta je onda bilo? Pa prvo je počeo da viče i da zove mamu. A onda je htjela da zove policiju. Kasnije i zoološki vrt. A na kraju? Pa rekla sam im da je taj lav u mojoj mašti. I da je muzika verno dočarala njegov bes i kretanje. Bio je opasan, ali se ja nisam plašila. Šta su ti roditelji rekli posle? Mama mi je rekla, budi bog s nama, kakvu muziku slušaju današnje dece. A tata? Rekao mi je da i sledeći put pozovem i njega. Hoće i on da bude hrabar. Kako se zoveš? Dea. Nađa. Antija. Lukašin. Konstantin Seodal. Koje životinje voliš? Volim. Pse. Kokoške. Zirafe. Mačke. Kuce. Medvede. I ništa više. Da li si poželao da si igraš sa nekom od ovih životinja? Sa zirafom. Sa psima. Da li si ranije išla na koncerte klasične muzike? Ne. Kako to muzika uspeva da dočarava neka bića i predele? Videla si koliko ima puno instrumenata u orkestru. I onoliko koliko ima instrumenata, toliko može na različite načine da se predstavi i raspoloženje, i životinja, i neka osoba. Kao što vidimo, u Beogradskoj filharmoniji već jako dugo sviramo za klinci, upravo im pokazujemo kako može da zvuči i životinja i neki deka, a u ovom slučaju smo zaista upoznali ceo jedan pravi safari. Koja je vaša omiljena muzička tema? O kojoj životinji? Meni je bio najomiljeniji labud, zato što volim kako Nemanja svira i ja volim klavir, tako da ako se sećate, to je bio zvuk čela i klavira i meni to bilo najnežnije. Da li deca na ovaj način mogu da zavole klasičnu muziku i da počnu da dolaze na koncerte? Mi smo to sigurni i to primećujemo u Beogradskoj filharmoniji, da ne samo što su zavolele muziku, već se ovde jako dobro zabavljaju, što nam je posebno drago. A da li se bez ekrana i videomaterijala deci razvija mašta? Mi smo sigurni da može. Tamara i Slavica su celu ekipicu koja je bila da sluša koncerte posetile kako se uključuje mašta i da zapravo mi smo imali ovaj jedan mali ekran da podseti decu šta je ono što zapravo muzičari instrumentima svojima pokazuju, ali mislim da
su deca i bez ekrana potpuno uspela da dožive i lava i labuda i pogotovo kornjaču kao najsporiju. Ili možemo na kraju da objasnimo šta je to filharmonija? Filharmonija je kuća muzike i filharmonija je jedna jako velika porodica koja neguje muziku i voli svoju publiku. Da nas muzika može odvesti u svet životinja i koje kompozicije mogu da učine tu magiju? E pa ovako, na početku ja sam htjela da idem u zoološki vrt, ali onda mi je Tamara naučila da uključim maštu i onda mi je ona objasnila da uz pomoć mašte, Beogradske filharmonije i klasične muzike i slavice i recitacija možemo da odemo u zoološki vrt. Ribice žive, manje i veće, peraja imaju, to ih pokreće. Vidjet ću morsku zvezdu izbrojati koliko ima kraka, ali vidjet ću sigurno jednog raka. Koja je vaša uloga na ovom koncertu? Pa Slavica svira violinu, ja sviram violu. Ali ovog puta mi nećemo svirati u orkestru, nego ćemo čitati dečije pesmice i kroz pesmice ćemo voditi decu u zoološki vrt uz pomoć Beogradske filharmonije. Da li deca tokom koncerta treba da budu mirni? Da sede mirno, ne moraju da sede mirno skroz ovako, ali da ćute i da slušaju muziku, da. Ali moram da vam kažem, Slavica bude jako tužna na koncertu kada deca pričaju i hoće da mi ode s koncerta, onda zamolimo decu. Deco, molim vas, nemojte da pričate, inače ostaćemo ove Slavice. Ali drugari uvek poslušaju i prosto stvarno pažljivo slušaju koncert i uživaju u muzici. Znaš šta? Uopšte više neću da se mučim oko oca. Nego? Pa više ću pažnje da posetim nekim konkursima gde mogu da osvojim neku nagradu ili poklon. A što ako bi nagrada bila da očistiš moju sobu, na primjer? Svašta. Ti nemaš pojma o konkursima. Bila sam u knjižari, čula sam da će biti neki konkurs, pa pošto umem lepo da pišem sastave iz srpskog, pa ja sam mislila da mogu da probam i ovde. Zdravo, Tanja. Zdravo, Mina. Deca su verni čitaoci, ali otkud baš ideja za konkurs koji oni pišu? Deca su divni čitaoci, najbolji. A budući da kada se rasput završi i kada se vratimo u školske klupe, najčešće prepričavamo kako smo proveli raspust. Čak je jedan od prvih pismenih zadataka iz srpskog jezika upravo na temu kako smo proveli raspust. Odlučili smo da pozovemo mališane da pošalju nama svoje literarne radove upravo na tu temu. Kako su proveli raspust i šta je to bilo neobično što im se desilo. Mnogo radova je stiglo, preko 2.500 radova. Naš žiri, koji su učinili Jelica Greganović, Ljuba Ršum, Uroš Petrović i Zoran Penevski, imali su težak posao da odaberu 40 najboljih literarnih radova koje ćemo danas i nagraditi. Zašto je baš raspust tema? Mina, ima li lepše stvari na ovom svetu od raspusta? Mislim da u raspustu, kad smo mali, uživamo jako mnogo. Raspust je vreme kada imamo slobodu da radimo šta želimo, da ispoljimo svoju kreativnost na različite načine, da se zabavimo na neočekivane načine. I upravo zato što raspust pruža mnoštvo zabave i mnoštvo različitih načina da provedemo vreme, želeli smo da pitamo decu kako je vama bilo na raspustu i dobili smo fantastične odgovore. Jedan rad koji se meni posebno dopao glasi kako sam izvršio 80 ubistava. A šta je on uradio? Ubijao je dosadu svakog dana tokom raspusta. Odakle su se stigli radovi? Radovi su stigli iz cele Srbije. Imali smo čak 40 knjižara u koje su mališani mogli da šalju svoje radove. Mi smo to sve skupili, žiri je imao ozbiljan posao i dobili smo 40 pobednika. Kakve poklone će dobitnici konkursa dobiti? Za pametne glavice, pametni telefoni. Budući da živimo u ovom svetu kada gotovo da ne možemo da zamislimo dan da nam prođe bez mobilnog telefona ili neke tako moderne tehnologije, odlučili smo da mališanima
poklonimo sjajne mobilne telefone uz koje će moći da se čuju sa mamama i tatama, bakama i dekama, kojima će možda moći da zabeleže neke neobične stvari koje se događaju oko njih, na kojima će možda moći da napišu i neki novi literarni rad kako sam proveo raspust. Šta mislite, da li neki upravo ovde u knjižari maštaju da i njihova knjiga jednog dana bude na polici? Pa vidi, nisam na to pomislila, ali u pravu si potpuno. Sigurno se među našim dobitnicima kriju budući pisci naše izdavačke kuće, ali i pisci koji će obeležiti srpsku književnost i mislim da tako i treba da bude. Da li će ova manifestacija postati tradicionalna? Ja se nadam da hoće. Toliko nam se deca javljalo, roditelja, baka, deka, svi su jako srećni zbog konkursa koji smo organizovali. Mogu samo tebi da šapnem da već za decembar planiramo nešto slično, ali vidjet ćemo se pa ću ti sve pojedinosti ispričati. Je li bilo teško napisati rad? Ne. Čemu si pisala? O letnjem raspustu kako sam bila kod bake. Je li bilo lepo? Da. Da li ti je bilo zanimljivo da pišeš o raspustu i koji događaj si odabrala? Da, veoma mi je bilo zanimljivo da pišem o raspustu i odabrala sam jedan događaj koji veoma volim da pišem o njemu i nekako najviše ga volim, to je najuzbudljiviji mi je, zašto mnogo volim da čitam uzbudljive knjige. Kome si pročitala priču pre slanja i kako mu se dopala? Pročitala sam mami i tati priču i mami se veoma dopalo i tati također. Šta voliš da čitaš? Najviše volim da čitam avanturističke knjige i da ima puno misterija. Da li nekada maštaš da postaneš pisac? Pa volela bi jednog dana da postanem pisac. Da li si otkrila neku tajnu u svojoj priči? Pa nisam puno. Kako si se osjećala kada si saznala da si nagrađena? Veoma sam bila srećna i prosto nisam mogla da poverujem u to. Da li ti je bilo lakše da pišeš nešto za konkurs nego domaći zadatak ili pismeni? Pa iskreno volim da pišem domaći zadatak i pismeni, ali nekako mi je najlakše bilo zato što mogu da pustim maštere volju kad sam pisala za konkurs. Kada bi na raspustu napravila neki strašni nestašluk, da li bi pisala o tome? Pa, verovatno ne bih. Možda bih spomenula neki deo iz toga, ali ne bih pisala ceo taj događaj. Čestitam ti puno što si slojala. Hvala ti, ćao. Ćao. Imaš 8 godina i koji si razred? Drugi. Šta si ti pisala? O tome kako sam bila u Moroviću i pravila bazu. Dobar dan, Uroše. Dobar dan. Šta mislite, da li je tema raspust inspirativna za decu? Ispostavilo se da jeste i to kako. Dobili smo nekoliko stotina vrhunskih radova i to samo pokazuje koliko se u stvari žiri namučio. Znam pouzdano da su neki od članova žirija čitali radove i premišljali se nekoliko dana do 3 ili 4 ujutru. Izgleda da je ovaj raspust bio veoma inspirativan. Mislite li da su bili iskri i da nisu izmišljali ili sakrili neke nestašluke? Neki jesu, neki nisu, ali mi smo baš se radovali takvim radovima koji nisu krili svoje nestašluke. Radovali smo se čak i onima koji su bili toliko iskreni da priznaju da im raspust nije bio baš nešto, čak da su se nekoliko puta povredili ili uvredili, ali to je život. Kakvi dečji radovi su vam se najviše dopali? Kakvi događaji? Meni su se najviše dopali oni koji su bili duhoviti, zato što ja se dosta bavim sa darovitom decom, pa ispostavilo se da su oni koji su jako pametni, često i jako duhoviti. Tako da sam voleo kada me neki od tih radova nasmeje. I kada je žiri birao najbolje radove, negde je bila ideja da onaj rad koji nas uveseli, koji nas iznenadi svojom iskrenošću, bude nagrađen. Ali bilo je teško, bilo je puno takvih. Da li ste ovde primetili nekog budućeg pisca? Ja se nadam da će među ovih 40 nagrađenih dečaka i devojčica biti bar nekoliko mojih kolega u budućnosti. Mislim da sam, ne samo ja i ostali članovi žirija, da smo prepoznali talenat u mnogim radovima, ali naravno, uz to da mora i da se radi. Talenat nije dovoljan. Zašto je današnje deci ponekada teško da lete pisanje? Poznato je da deca koja čitaju imaju
više uspeha, postignuća i u školovanju i u životu. A deca koja pišu, trebalo bi sigurno da imaju još više. Tako da, moderna tehnologija i sve ostalo malo nam je ubrzalo igricu, tako da sve manje ima vremena za te neke lepe stvari. Ali, evo, ovo je dokaz da se lepo pisati, da se biti pametan i pismen isplati, pa svi će dobiti novi telefon. Šta mislite, da li su pisali sami ili mi neko pomogao? Bilo je raznih slučajeva, ali članovi žirija su već sa dovoljno iskustva da su mogli da prepoznaju radove gde su roditelji pomogli više nego što bi trebalo, te smo takve radove ipak ostavljali na stranu. Hvala, Murže. Hvala. Baš mi je bilo prijatno s tobom. Ja moram da se zahvalim svim mladim piscima i pesnicima koji su se javili na ovaj konkurs i da kažem da su me slatko zasmejavali tri dana. Zlatni ste, ali zlatni. Dakle, toliko toga sam našla u vašim pričama i bilo mi je strašno žao što sam mogla da dodelim, da izaberem samo desetoro. Moram da kažem, ne samo da sam čitala, nego sam i debelo razmišljala o tome šta su zapravo deca, odnosno šta ste vi, deco, hteli da kažete. Imala sam i devojčicu koja je napisala rad u kome je lepo opisala kako sa tatom i mamom kreće na more, stiže u Grčku i kaže, onda smo se, kupali smo se, plivali smo, ronili smo i vratili smo se kući posle nekoliko godina. Pored toga sam imala i izvesne kojima je sunula ideja i moram da vam kažem, odlična reč, samo se treba setiti, jel tako? Tako da sam imala priliku i dosta toga da naučim iz tih radova sa sve pravopisnim momentima koje ozbiljno treba uzeti u razmatranje i uvesti, kao što je recimo pisanje bombone odvojeno. Bona, bona. Znači, jeli smo bona, bone. Ono što je najduhovitije, samo ću jedan rad pomenuti, kaže jedan dečak, kaže, nismo išli nigde na odmor, čekali smo da se mama porodi, nismo znali šta će da rodi, kaže, mama kaže, to ti je kao kinder jaje. Kaže, ono što dobiješ kad otvoriš, to si dobio. Ako imate vremena i dalje nastavite, razvijte. Ako imate mašte i ako ste kreativni, napravite nešto lepo. Možete i u svojim kućama da razvijte, maštate. I obavezno, gledajte nas i sledeće subote. Ćao! Ćao.